Jel biste htjeli da nam kažete se bojite koronavirusa? Pa ne znam, nisam baš tako osoba koja se jako plaši. Mislim da treba higijenu voditi računa i malo više o sebi, uzimati pravilnu ishranu i to je to. Ne znam, treba se zaštititi u svakom slučaju, ali ko vodi računa, ja mislim da malo se, ako kaže, ko se čuva i Boga čuva. Ne bojim se ni jednog virusa. To je suđeno, od njega se ne beži. Ako dođe, dođe. Za sad nema potrebe za bojazan. A sad dalje kako će biti, to ćemo čuti. Jeste se informisali koji su simptomi ove bolesti? Pa temperature, ba čitam svaki dan na društvenim mrežama, svaki dan sam i u toku sam toga, tako da sve da. Pa šta, ako dođe, dođe, ako ne dođe, ne dođe, samo mi možemo. Ne bojim se. Jeste se uputili šta su simptomi ove bolesti? Ne zanima me stvarno, ne bojim se i ne razbitujem. Jeste se bojite koronavirusa? Ne. Jeste saznali koji su simptomi? Pa jesam. Preko medija sam. Baš sam juče na Radio Republike Srpske slušao jednog lekara kako je objašnjavao ukratko šta su pokazatelji i simptomi toga. Tako za sad nema bojazni. Ne bojimo se. Jeste se uputili koji su simptomi ove bolesti? Pa nisam, ali vidim da je opasno dosta. Slušam ove naše savete. Da se ne ide tamo gdje je opasno i gdje se objavi i koji su došli iz inostranstva, da štima teško da kontaktiramo, da se jave na određena mjesta, zdravstvene ustanove, da se sam prijavi, a ne da ga mi jurimo. Onda će biti to, mislim, mnogo pozitivnije nego ovako. Ne. Znate koji su simptomi ove bolesti? Pa, uglavnom visoka temperatura, gušenje, kašalj. I ne plašite se? Ne plašim, moramo jesti vitamine. Ne bojim se, šta bude. Da, bojim se, Boga. Hvala, bojim se kad na televiziji svaki dan slušam o tome i samo se povećava broj obolelih i širi se. Eto i ova dvojica naših na kruzeru su zaraženi virusom. Italija nam je tu pod nosom. Tako. Nisam ravnodušna, znate, nisam ravnodušna, razmišljam o tome, verujem da svi tako misle, ne daj Bože da nam se desi to i kod nas. Uopšte se ne bojim. Jeste se uputili koji su simptomi ove bolesti? Upućen sam, gledam svako jutro jutarnji program, ono sve dole što piše. Ne. Ja, znate koji su simptomi? Pa slabo. Znam, neka temperatura i to, ali ne bojim se. Ne bojim se. Ja sam najgore preživjela, pa mogu i to ako je potrebno. Ne bojim se. Pa pomalo da. Pomalo se bojim, ipak strah me baš se velikom brzinom širi. Bojim se, iskreno rečeno, najviše zbog djece. Da, za mene manje više, ali djeca, to mi je najveći strah za djecu. Da. Ne razmišljam o njemu uopšte. Jeste se uputili koji su simptomi ove bolesti? Pa jesam, uglavnom kao i ovaj grip, ali temperatura i to. To se ne plašite? Ne.